Mi dobijamo podatke u januaru mesecu. Mi odmah potražimo od Republičkog zavoda za statistiku i tu dobijamo podatke. Potrebni su nam zbog naše arhive, zbog naših izveštaja i slično. Tako da, u principu, sredinom januara već imamo broj podatke o strukturi dolazaka, broju noćenja, državljanstva ljudi iz kojih zemalja i grupa borave u Pirotu, tako da što se toga tiče tu ulaze i smeštaju u hotelima, motelima u gradu, ali i smeštaju u seoskim kategorisanim domaćinstvima i smeštaju u planinarskom domu Dojkinci koji postoje od prošle godine. Tako da iskreno se nadam da je bilo dobro leto, dobra sezona i da će se videti značajno povećanje broja noćenja. 2012. godine smo imali 11.500 noćenja, da bi 2016. godinu završili sa skoro 30.000 noćenja, tako da očekujem povećanje, ali bože moj, sačekat ćemo januar pa ćemo videti. Mislim da je bilo dosta kulturnih dešavanja, dosta dobrih programa, imali smo u avgustu mesecu i otvoreni festival sporta, odnosno prvi outdoor festival u kanjonu reke Jerme. Iskreno sam veoma zadovoljan jer sam video dosta porodičnih ljudi sa decom koji borave 5 dana na Jermi. Jermu smo dosta sređivali, ali to je samo početak i planiramo da u narednim godinama što više uložimo upravo u aktivni odmor, boravak u prirodi, obeležavanju staza, sređivanju naših terena, tako da bukvalno ljudi imaju ne samo ono što nas obeležava, to je hrana, nego već i neke druge stvari iz oblasti turizma koje su interesantne za sve one koji dolaze da obiđu posjeti i da uživaju u Pirotu.